Kakvu budućnost ima Srbija kad mladi spavaju do 3 i ne rade ništa? Eto, Petković, Despotovac. Pa pazite, ne treba ni mlade optuživati da se probude ujutro, onda bi konstatovali da nemaju šta da rade, jel? I onda neki od njih su zaključili da im je bolje da spavaju do 11. To je diplomatski To bi, bilo sad. ne, ovo bi bilo smešno da nije tužno, ali celokupni odnos i mlade generacije i celokupne populacije mora da bude izmenjen. Ako dozvolite samo jednu kratku napomenu. Godine iza nas, od 90. nisu bile kobne u smislu ratnih razaranja, privrede, privrednih postrojenja, puteva i mostova, nego upravo gubitkom ovih radnih navika, gubitkom odgovornosti. Mi jednostavno danas imamo čoveka koji luta, koji ne shvata da mora da radi. Taj isti mladi čovek, kad ode preko u Austriju ili bilo koju zapadnu evropsku zemlju, videće da će mu se restoran, a to mu odgovorno tvrdim, zatvoriti već u 10 ili 11 sati. A da ujutru mora da bude na poslu u 8. Prema tome, tu bitku smo izgubili u ovim godinama iza nas. Preduzeća ćemo napraviti, ali tu moramo mnogo da radimo. A jeste videli u medijima ovaj osvrt i zapravo eto informaciju da će Fiat napustiti 40-ak radnika zato što smatraju da su im teški uslovi pod kojima rade. Mislim da se nadoveže na ovu priču, to je vrlo blisko sa tim da li mi imamo radne navike, da li ti radnici su razmaženi ili prosto zaista ne mogu da podnesu to. Šta je sa to? Pa rekao sam vam, 40 radnika da napušta Fiat je onako jasno, u imam ovoj i jedan situaciji. primjer iz Beograda. Mi smo raselili ovo nehigijensko naselje i smestili smo ih u Romsko, jel? mobilne jedinice. I sad praktično govorim, ja uvek volim da budem otvoren. Nudili smo im poslove, nudimo im poslove u beogradskim javnim komunalnim preduzećima, od gradske čistoće pa redom. I imam to i napismeno, daju mi iz sekretarijata, gde se čoveku nudi da radi 30.000. On odbija, pismeno odbija, i kaže da je ispod gazele imao 1.000 evra. Prema tome, to u sad što ste vi naveli nije ništa čudno. Znači, ali ovo nešto što nije atipično. Jednostavno ponavljam, ljudi su navikli od 90. na ovamo da na neke volšebne načine, na načine koji zapadnoevropskim poimanjima su strani, dolaze do novca, da preživljavaju, da se snalaze. Jednostavno, to je postalo važeće pravilo danas. S obzirom na to kolika je bela kuga u Srbiji, vaša stranka ima dobru perspektivu, evo Mića kaže. Pa ne, ponavljam, opet neinformisanost. Više od polovine stranke su ljudi koji nisu u penziji. Ja još imam 10 godina do penzije. Čelni ljudi grada koji su sa mnom imaju 35, 38. Znači, dezinformisanost, ovu partiju čine ljudi različitog uzrasta, profila, obrazovanja, kao i sve ostale partije. Evo je zanimljivo. Kada političari treba da idu u penziju? Pita vas Ljubiša Despotovac. Kada treba da idu u penziju? Da, jel vi znate da je gospodin Pelević baš u ovoj emisiji izjavio je da vaša stranka je neustavna i da ljudi koji imaju više od 65 godina ne bi trebalo, dakle nisu sposobni da obavljaju A vi kao dužnosti? novinar koji pozna situaciju, zamislite kad biste to rekli na televiziji u Berlinu, Beču ili Zapadnoj Evropi. To je klasičan vid ispoljavanja najgrublje diskriminacije. Osnovno pravo, dobro, čovjek ne zna pa, je čoveka da bude biran i da bira. I na bazi godina vi da zabranite nekom da ima pravo glasa. Pazite, to nije postojalo ni u 19. ni u 18. veku. Ponavljam vam, bilo gde u Zapadnoj Evropi tako nešto da izjavite, pa to bi blago rečeno bilo smešno. Mislim, ne zaslužuje komentar tako. A Evo, kad političari treba da idu u penziju? reći ću vam otvoreno isto. Političar treba da ide u penziju onog momenta kada oni koji glasaju za njega mu kažu idi u penziju. Prošlo Bez si. obzira da li ima 32, 3, 4 ili 70. Nikola Pašić kad je formirao vladu imao je 82, ne zaboravite. I pobedonosne ratove iza sebe. A možete biti nesposobni i sa 30. Znači, godine ne znače ništa. Imate valjane i ljude koji to nisu.